Ćao svima i dobrodošli u moj novi klip. Kao što vidite, danas opet igramo Rocket League i evo igra samo što nije počela. Idemo na loptu i sad ćemo da imamo, imam neki novi auto, ne, da li će nam... Dobro je, mislio sam da će bukvalno da nam zakucaju gol u prvoj sekundi. Okej, ajde vidimo, treba nam turbo. Znači imam neki novi auto koji mi se baš nešto i ne sviđa, dobio sam ga. Dobro je, ovo sam lepo pogodio, ali... daćemo gol, nećemo. Ne, oni će daju gol, ne, nisam uspio da odbranim. Au, za malo, znači kakav je ovo bio preokret, bukvalno sa njihovog gola na naš. Evo, pogledajte ovo. Dobio sam ovaj auto novi, ali iskreno nešto mi se baš i ne sviđa previše, možda sam trebao zamenim za neki drugi, ali dobro, neću sada se žalim, bolje od onog prethodnog. Idem ja sad na loptu, nadam se da ću dobiti onaj first touch. I ne, nisam uspeo, ali, sad ćemo da vidimo šta možemo da uradimo. Dobre, je li gol? Jeste, gol, bravo Mark Machine scored, bravo. 1-1 je, 4-30. Mislim da ovi nisu baš neki najbolji igrači, pa ćemo moći da ih pobedimo. Ajde, skipujte ljudi, znači bukvalno ne znam zašto tako svi gledaju ovaj gol opet. Ali dobro, idemo opet na loptu i first touch, dobro je, lopta je na njihovoj polovini. I sad ćemo da vidimo šta ja radim ovdje, bukvalno stojim na zidu. Treba nam turbo. I treba nam, ne, uzem je turbo i to moj. Mislim da će ovi sada daju gol. Samo neko da se zaleti da skine. Dobro, šta sam ja sad uradio, ja sam samo uskočio. Nema veze, treba nam još turbo. Ajde vidimo, čekamo loptu. E sad, imamo neke šanse, ne, znači bukvalno moj skin u loptu, znači bukvalno bih dao gol možda. Da nisu, evo ga, ne, izbio je, znači kako izbio loptu, ne mogu verujem. Evo ga turbo vamo, idem, mora da uzem turbo, ja ako nemam turbo, ja ne mogu ništa da... Ne, nisam uzao onaj veliki turbo, ladno sam promašio. Nema veze, nemamo vremena, moramo da idemo ovde. Dobro, nema veze, nije strašno. Sad ćemo da idemo. Lopta ide ka našem golu, to nije baš, to uopšte nije dobro. Sad ću ja da izbijem ovako, dobro je, clear ball. Spasili smo sada da ne dobijemo gol, ali lopta i dalje na našoj polovini. Što baš i nije tako dobro. Evo, ja sam samo podigao loptu, nisam čak ni uspio da je šutnem na njihov gol. Za malo da sam ovo šutno. Ajde, okej, nemam nešto puno turba. Evo ga, lopta ide na njihov gol. Sad ćemo... Zašto? Znači moj lik, ladno moj igrač me je šutno. Imamo igrača manje trenutno, jer su nam jednog uništili, sad ćemo da vidimo. Evo ga, namješteno je, idi na loptu, da malo, mogli smo da damo gol ovdje lepo ko ljudi. Ajde, evo ga, ajde, neko samo, ne oni, mislio sam neko od mojih da udari loptu. Ajde, sačekamo lepo, imamo sad dovoljno turba, koliko toliko. Ajde, ne, za malo. Dobro, ajde, idemo ovako. Opa, ajmo. Ne, ovaj nam je blokirao sve. Ovaj nam je blokirao, ali dobro, mislim da sad neće da nam daju gol. Imam turbo, mogu da im skinem loptu. I, okej, ajde, idemo ovuda. Ovo ide. Ovo ide direkt u gol. Ne ide valjda direkt u gol. Neka neko izbije, dobro je, odlično. Promašaj, nema veze. Nije strašno. I dalje 1-1, imamo 2 minuta, možda će biti nerešeno, pa ćemo da imamo produžetak onako. Kako sam promašio ovo, ali samo da sam je udario, odletela bi bukvalno do njihovog gola skroz. Ajde ovako, idemo s ove strane i da uzemo neki zalet, a sad mi ne treba zalet kada... Da, kad će onda ispuca sam loptu, bukvalno. Ajde da vidimo, znači ovo je sad toliko napeto, sad ćemo da vidimo. Dali smo oni jedan gol, mi jedan gol i sad se borimo za taj još jedan gol. Mislim da će se završiti sa 2-1 razlikom ili će biti produžeci, znači nerešeno, nešto toga će biti. Ajde vidimo, ja čekam da moji samo... kakav promašaj, gde sam ja proleteo ovdje između? Bravo, ne, za malo ljudi. Nemoj da me gurate, moj. Znači, za malo, koliko je ovo... Ajde, neko samo, neko! Ne, pa desi... Ne, čekaj, idem po turbo. Okej, imamo turbo, ajde, namesti nam loptu. Namesti, evo je. Ne tu da namestiš. Nema veze. Imamo još jedan minut, evo piše, 1 minute remaining. Sad ćemo da vidimo, znači, imamo još jedan minut vremena da damo gol. Ajde, da vidimo.
Okej, okay, moja. Ne, nisam bio dovoljno... A, nisam bio dovoljno precizan, vidjeli ste. Ali za malo... Ajde! Bravo, to opet je Mark postigao, ali vidjeli ste, ja bukvalno sam mu namestio loptu. Svaka čast, 2-1, 2-1, još 43 sekunde do kraja. Znači, ili da damo bar još jedan gol, ili da branimo, da ne primimo gol. Evo, vidjeli ste opet kako je dao. Ja ću sad opet idem na loptu, prvo da dobijem onaj first touch kao prošli put. Ali nešto sumnjam, jer su došli mnogo njih pre mene. Evo ga, ne, treba mi turbo, to, imam pun turbo. Ja kad imam pun turbo, meni je puno srce, ja mogu da radim šta hoću. Ajde ovako, opa, idemo, ide lopta na njihov gol. Ide lopta na njihov gol, to je bitno, imamo 30 sekundi. 30 sekundi, ja nešto uradimo, evo ga gol. Ne, dobro je, zadržali smo loptu na njihovoj polovini. Zadržali smo loptu na njihovoj polovini, šta oni rade, oni me ovdje prevrću. Ali neće im to pomoći. Ne, ovo sam ja promašio, priznajem. Ovo je bilo loše. 2-1, još 6 sekundi. Idemo. Ajmo. Ne, dobro, odbila se lopta, ali oni nemaju šanse. Evo, ja ću pustim sve. To je to. Narandžasti tim je pobedio. Evo, možemo i da skačemo, ovako pogledajte. Op, evo sam, ja sam skroz desno tamo. I dobili smo novi auto, Common Body. Hoćemo ovaj da stavimo, hoćemo, ićemo na Equip Now i sada koristimo taj auto što smo dobili. Ah, ljudi, ovo je bilo baš napeto, znači ja ne mogu da verujem, pričao sam bukvalno ceo klip, ja mislim da nigde neću morati ni da sečem klip, sve vrijeme sam pričao, ja ne znam za vas, ovo je bila jedna jako, jako zanimljiva partija, ja idem sad da odmorim u Coca-Colu, malo da predahnem, znači grlo mi se bukvalno osušilo. Sad je malo bolje. Tako da, ja se nadam iskreno da vam se svidjelo. Ako jeste, nemojte zaboraviti da ostavite like, da napišete neki komentar, da podelite video ako vam se svidio. Naravno da subscribe-ete na kanal ako već niste. I to je bilo to, mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Ćao!